Svake godine na putevima Srbije dogodi se više od 60.000 saobraćajnih nezgoda. U saobraćajnim nezgodama na godišnjem nivou ukupno povređenih je više od 20.000 lica, dok približno 850 lica izgubi život. Najviše nastradalih u saobraćajnim nezgodama je iz starosne grupe od 19 do 25 godina. Materijalna šteta prouzrokovana saobraćajnim nezgodama iznosi više stotina miliona evra godišnje. Stop! Budite svesni svoje odgovornosti za bezbednost saobraćaja. Za dobro svih nas. Agencija za bezbednost saobraćaja. Ukratko ću vam se predstaviti, ja sam samo konsultant bio za firmu koju je načelnik pomenuo. Inače sam jedan od 5 doktora u svetu u ovoj oblasti. Između ostalog, pored opšte oblasti bezbednosti saobraćaja, bavim se bezbednošću motociklista, odnosno dotrčkaša. Već smo bili u Pirotu prošle godine i imali smo jednu jako uspešnu akciju. Suština je sledeća. Kada govorimo o bezbednosti saobraćaja, vi ste ovde ljudi koji odlučuju i od vas zavisi koje će se mere spustiti dalje na teren. I za svu ovu decu koja su pomenute i bicikliste koji zapravo jesu problem u Pirotu. Saobraćajne nezgode, kada je prošao porez i kada je pričao o porezu, isto pričamo i o saobraćajnim nezgodama. Sve to nešto košta i to je jako puno. Jedan izgubljeni život u Srbiji, izgubljen u saobraćajnoj nezgodi, košta između 350 i 700 hiljada evra. Mi smo u periodu samo od 2006. godišnje vam u Srbiji pogine negde između 500 i 600 ljudi. Pomnožite to sa tom cifrom i dobit ćete koliki su gubici. Tu su gubici materijalni i imate one nematerijalne gubitke koji su, nažalost, takvi kakvi jesu. Nas je svake godine 30.000 u proseku manje u Srbiji. A ovde gubimo najveći broj ljudskih života. Mi smo u svim ratovima koje smo vodili u novijoj istoriji izgubili manje ljudi nego u saobraćajnim nezgodama. Saobraćajne nezgode su negde treće po svetu po uzroku smrtnosti. Ovde vidite i bolesti raka, bolesti pluća i tako dalje. Suština je sledeća. U Pirotu je u periodu od 2001. do 2016. godine poginulo negde preko imali ste negde preko 3000 saobraćajnih nezgoda sa 85 poginulih lica. To puta 700.000 evra i eto računice. Dakle, mnogo, mnogo, mnogo novca. Dvoje dece je poginulo, imate 7 poginulih pešaka, 11 biciklista, 4 motociklista i tako dalje. Većina ovih nezgoda se dogodi na državnom putu, gde je upravljač su Putevi Srbije. Ja inače sam zaposlen, odnosno vodim bezbedno saobraćaj u Gradskom sekretarijatu za saobraćaj u gradu Beogradu. Takođe, dosta sarađujemo i sa inostranstvom. Imamo jako, jako puno, ja imam 10 godina iskustva u ovoj oblasti, vodio sam i strategiju bezbednosti saobraćaja grada Beograda. Ove godine smo usvojili na gradskom veću. Imamo jako puno iskustva u ovom delu i svakako bi voljeli da to iskustvo podelimo, da odstranimo ono što je višak, a obično su neke formalne stvari višak, i da uzmemo ono što stvarno praktično dobro radi posao. Ono što nas ubije je usporenje, odnosno pad brzine u jedinici vremena. Imamo veliki problem, pošto nemamo puno vremena, skratit ću samo na ključne stvari, sa vezivanjem zaštitnog pojasa. Pri padu brzine od 60 na 0, neke sam i video koji su došli da nisu imali vezan zaštitni pojas. Imate tog momenta na vas deluje sila od 20 g. Tada ljudsko srce koje u proseku ima 300 grama do 400 grama, u tom momentu ima 6 kg. Pripoji koji drže srce nisu napravljeni da drže 6 kg, nego 300 grama. I tada dolazi do rascepa unutrašnjih organa. Dete koje nije vezano na zadnjem sedištu, na zadnjoj klupi, tog momenta ima preko 500 kg. Nema te majke koja ga može zadržati. Dakle, suština, pojas u najnovijem Maybachu, Mercedesu i dalje prave pojas. To je najdelotvornije sredstvo koje je ikada napravljeno u oblasti bezbednosti saobraćaja.
Vazdušni jastuk se otvara brzinom od 300 km na čas. Zamislite da vas neko gađa brzinom od 300 km na čas. Dakle, ne samo nos, mi smo dolazili na smrtne posledice, pošto sam ove godine video preko 50 mrtvih, sam uživo video, pošto se bavim veštačenjem, sad već ih ne znam. Vrlo često sam na toj granici između života i smrti. Ništa nam ovde ne bi bilo važno, ni jedna ova stavka ko je šta glasao, da nam neko javi da je nečije dete, pre neki dan sam bio sa svojom saradnicom, išli smo, dete 21 godina. Čovek koji je pukao zvono menjača, iscurilo je 30 litara ulja. Sat i po vremena niko nije postavio ni trugo, ni ništa. Momak je naišao sa motociklom, pao, ograda mu odseče glavu. Ja pričam sa njegovom majkom, njoj više ništa na svetu nije važno, ni porez, ni koliko će da plati koju zonu, ništa. Suština je da je ovo najvažnija stvar. Svi smo mi učesnici u saobraćaju.